Geçiş var mı buraya? That. Live. Да. А где Стефан? Зови ga ти, бога я. Скажи ему да игра. Па зови ga, имаш руки. Али мене неће се јави, бога я. Крипа, шта је овај призм бей? Не знам. Па је зреку пану ће годи. Па с киме видиш да се овај сад не јави? Na kurac. Tabi. E, kurac moj. Imam te! Jovan igra Fortnite. Ovaj, Milan. Igra Jack Park. Di? Teleportaj ga kod mene. Gdje si se spavno? Spavno sam se u šumu, tamo nismo startali. A, tu. Idemo u rudnik. Ja sam rudak. Ludak, bravo.
Gigi. Trebavi bakra, nemo. A šta tebi, Stefane, treba? A. Pa šta treba, shield, oj. Vidi da li ima u chest iron. Ja mislim da ima, sad ću vidjeti. Jebem ti auto jump. Nema. Da ga napravi. Pa da napraviš. Nema. Ma upali. Da. Para što? Para što hoćeš? Sad ću ja da se teleportim, samo da vidim. Oj. Ma dobro. Joj, hvala Bogu, pa vidim malo sat. Da. Flinta. No. Ne boj se, to je manja sitnica. Nije ni to. Ja sam ti napravio onaj dinkstop. Ma če? Da, sad ću da mu napravim još malo. Sam minut nešto da vidim. Filipe, pustit meni da ću mu napravim. Ti mu napravio oko. Vi koji skinima. Filipe, vi koji skinima. Čekaj, mori. Tako, iski. Ali ti skin, idi begi. Evo ti... Nisi ti zdrav. Znam. Sam ponosan. Znam. Nisam je vidio dva dana. Šta si uredi? Za Stefan. Gde daj mi jedan aero? Samo mi ne ovaj čest. Upa, lati, ne piša mnogo. Kaki lep čest. Nije vrem to bude ještica. Vidi ovaj napravio stone mač. Eto, pa se vi tu karajte, ja ovdje tražim flint. A jedva ti ja, to ima iron na mači sve. Jeli? Filipe, čekaj mene, da ću ja s tobom majn. Ma ne idem u majn. A di je majn? Morim da ima tvoj brat, jebo te brada s njebe u kuljenu. A eto imate iron u pećnicu. Sad sam
sebi da napravim poruku. Pravi njemu. Sad će napraviti 300 mačeva pa i sve. Mori, gdje je grebo? Jovane, što pišu te? Evo nas, jebemo tebe. A ti nam što mi kipa? Našao sam grevo, ljudi, radujte se. Ti se raduješ kod da su te jebali. E, a gdje ćemo mi da turimo portal? Pa te na zemlju. Dobro, ovamo pravimo kuću. Mogli bi da ga stavimo otprilike. Ođi. Ajde. Če ga stavimo ovdje? Jedan, dva. Što fali? E, nisam botara, znam. Dva, tri, četiri. Evo ti skroz dole još mjese. Jebo te ja, samo da pecem. Zato si se rodio. Evo, šta si? Ušiti meni jaja. Ti nemaš jaja. Ušao mi kurac. Ti nemaš ni kurac. Ne boj še. Djevoče da kažeš, ne na moje sljedeće pitanje. Djevoče da kažeš, ne na moje sljedeće pitanje. Jel imaš kurac? Nema ni kurac. Pa nemaš ni ti. Evo ga. Gdje ćeš ti? Ajde vidimo se. Piglini? Gdje su piglini? E, tako Filipe, sad veš, sad neš nikad izaći. Što? Zatvori se. Zako pa ovdje je čovjek. Na? Zako pa ovdje se zatvorio. Nemoj da ga otvaraš. Jel nećeš da... Ima, dajmo ti bez tušta, ako bude umro. Pekaj napoj, Filipe, jedan te bude. Da će liš u fonu. Pa ti se nazad, pa stavi dajmo do česta, možda ti se kupam počeo. Sad ću malo sutra doći. Nisam izašao. Nego se. Jebo sam to. Gdje su piglini, govori? Ubrate brzo ovo šare rad. Gdje su, pa šta će ti? Ovo ga tuh na to. Ništa ti se vrne. Malo sutra. Jedino ako stignu. Zamisli Filipa sad ono, da ne portiše nazad, jedno, ne
vidi ništa, sve mu se muči. Ma ništa će se teleportom, ja ne znam gdje je portal. Ej, ti nećeš biti ni živ 5 sekundi. Mori, gdje je hrana? Vi vama imate hrane, ja ne. Eno ti, brate, jebote, ja imaš tamo kokos i čorav. Ti mene to vrediš, je. Vidiš šta imam, Filip. Evo ti, jebote, ja sad ću ti dam. Neka imam. Ošrani. Ošrani. Neka. Vi koliko vita imaš, jebem tu bulještacu. Dobro i ti. Vita i marmorani. Ej, prespavam. Vidi ga onaj, Spidermanu, Tarzan. To je moj krevet. Nije, to moj. E, dobro, onak mi ga ududlaj. Izvini, da, izvini. Sorry. Stefane, možda ti teleporta? Dobro, ja ću ti teleporta. Sam nadere. Na, što skurac. Što znaš o? Ili mori legni i spavaj. Našao sam nadere i tjebio tu lješnicu, a ti smo teleportu. Našao si kurac, Marijan. K'o da bi mogao da ga iskopaš? Jovane, budem dobio copyright. I ako te budem vidio u školu, napravit ću ja tebi copyright. Pa da možeš ti da mi kaže, ne bojiš. Ću ti ja da bi bilo govorio, pa nisam ni jako, ni pa kuje se, brati, smanjio sam i tvoje se. Još malo. Ako se pokvario, ja ću te banuj. Banuj mi slobodno. A pre nego što mi banuješ, ja ću da uzmem svoje mjese. Da, kišu, da. Moje lepota, mam lepota.
Ma neki ide, koga jebe? Ne mogu da pa. A možda čutiš, molim te. Ne mogu da čutim. Ti će mi zabraniš. Srpe, molim te, kažem. Teo čuti. Pa da mogu kažem šta, ođe nećeš ti ne zabraniš. Dobro, ali mora da se dereš. Ko se dere? Daj ko pita. Jel me jebava neko da nema jedan sugar cane? Nisam još gotov, fuck. Vidj. A šta je sa babom? Šta je s babom? Pa ne može da ovo. A i... Kako? Nikako? Pa nikako. I... Šta će jad? Šta me pitaš, koji kurac, nerviram se. Nema jedna sugar cane. Evo je močvara. Ne boš, vidi koliko streama. Koliko streamamo, da vidi? Tek 20 minuta. Dobro, ljudi, streamat ćemo još malo. Napravit ćemo kuću i... Kako se zove? To je odmah to. Ne boj ša. Ko je ovaj Marko Han? Ko je Marko Han? Jesi mene pitaš što igram? Da, tebe, ne, Filipa ću da pitam. Igram Minecraft. Da mu napišem, hej. A ko je on? Nemam pojma. Valjda neki moj drug sa PS. Hi. Hi. Hi, brat. Pogledaj ovo, brate mi.
Da ga pitam koliko godina ima. Da li ima Instagram? Pitaj ga. Have you Insta? Can you speak do... Pitaj ga, jel zna srpski? Znaš, niko ne zna srpski. Pa možda nam ne zna srpski, je bote ja. Kako znam? Evo ga, kod mene. 14. Nisam dobro napisao, jebaj. Nika. Do you... Šta nih? Serbiš. Napišem Serbiš. Do you speak Serbiš? Ano, liju. Koga je be? Ljudi, ajde kažite mi, na što vas ovo podsjeća? Na što vas ovo podsjeća, ajde kažite. Na kurcu. To ovaj ljud, ovaj kako vidim da je najpršo sa petom. On to napravi. Pa to, tebi je napravi. Ajde ima da pravim neku kuću. Imaš hrane možda? Gdje daj malo? Oćeš li? Čekaj, evo te ja da podelim. Baci samo, podelit ću ja. Gdje da pravim kuću? Pa pravi tu negdje blizinu. Može tu desiti. Ovdje na, vidi koliko je malo. Pa poravnjaj, bo te ja uzim ih ovaj. Da uzmem, da poravnjam. Poravnjam ja tebe. Evo sad ću brati, ajde spavamo. Ne može da spavamo, nije pao mrak. Čekaj, spavat ću. Čekaj ti Nebojša, ustani, da ja ravnjam ovdje. Ne, ajde legni samo ti u krevecat. A dobro, u krevecat. Ne, GTA. Thank you.
Ovo je gledat u ovu kutu. Ja čim skupim materijale, ja počinjem da pravim onu. Dobro, da ugasimo ovdje na stream, pa će da mi završimo u kuću. Aj. I čato ljudi od ovog streama, mi se nadamo da vam se svidio. Sutra će biti možda još jedan live, možda ne znamo, vidjet ćemo ja četiri.